Pa osjećaj je divan, mogu da vam kažem, obzirom na to da sam malo vremena u Tigartarsu, ali sam za to vreme postigla da učestvujem u skoro svim sportovima. Eto, aktivno treniram odbojku, tako da sam najbolja i u odbojci, proglašena za najbolju odbojkašicu. I baš mi je drago što su, eto, baš mene izabrali ovako mladu.